Ako ste ikada željeli da sa lakoćom ugovorite sastanak na francuskom, razumete kada vam neko kaže datum ili jednostavno želite da osvežite svoje znanje osnovnog francuskog jezika, na pravom ste mjestu. Bienvenue na francuski na srpskom. Danas prelazimo 3 ključne teme za svakodnevnu komunikaciju, koje su dane u nedelji, meseci u godini i ono što mnogima pravi problem, pravilno čitanje i pisanje datuma. Pre nego što počnemo, kliknite na to dugme subscribe i podržite kanal, molim vas, jer vas ovdje čeka još mnogo korisnih lekcija. Znači, spremite sve skelovke ako vam treba. Počinjemo. Krećemo odmah sa prvom lekcijom, dani u nedelji, ili na francuskom les jours de la semaine. Obratite pažnju na to kako se reči pišu, a sada ćemo proći kroz svaki dan pojedinačno, korak po korak. Hajde da pogledamo početak radne nedelje. Ponedeljak se kaže lundi. Lundi. Zanimljivo je da ova reč dolazi od latinskog lunae dies, što znači dan meseca. Dakle, lundi, skraćeno. Utorak je mardi. Mardi. Stižimo do srednje nedelje, koja se govori znači mercredi, mercredi za sredu i četvrtak, jeudi, jeudi. Ajde da ponavljamo. Lundi, mardi, mercredi, jeudi. Još jednom. Lundi, mardi, mercredi, jeudi. I sada jedno važno pravilo koje morate zapamtiti za ceo život. Što se čini francuski jezik, za razliku od srpskog ili engleskog, dani u nedelju se u francuskom jeziku uvek pišu malim slovom. Dakle, nema velikog slova osim ako reč nije na samom početku rečenice. Sada idemo na lepši deo nedelje, vikend i opuštanje. Za petak se govori vendredi. Vendredi. Za subotu samedi. Samedi. I nedelja dimanche. Dimanche. Ajde da ponavljam. Vendredi, samedi, dimanche. Sad malo prirodnije. Vendredi, samedi, dimanche. Ponavljam. Vendredi, samedi, dimanche. A kako se kaže sam vikend? Francuzi se preuzeli ovu reč iz engleskog, ali joj daju svoj prepoznatljivi naglasak. Uvek dodate član napred. Ako znate o kojem je vikend u pitanju, onda stavite le. Ako je bilo koji vikend, onda stavite un, što se piše un. Ovdje, na primjer, le weekend. Le weekend. Tako izgovarate na francuskom. Odlično. Prvu lekciju smo savladili. Prelazimo na lekciju broj 2, meseci u godini. Na francuskom se to izgovara les mois de l'année. Hajde da vidimo kako se zovu meseci po godišnjim dobima. Pogledajmo prvu polovinu godine. Počnimo sa zimskim mesecima. Januar je janvier. Janvier. Februar je février. Février. Mart, mars. Mars. Znači ovdje izgovaramo krajnje S, zbog planete. Prelazimo na proleće i letnje meseci. April je avril. Avril. Maj je mai. Mai. Vrlo kratko i jednostavno mai. Jun se kaže juin. Juin. Ovdje imamo nazalni suglasnik na kraju juin. Još jedno gramatičko pravilo. Svi meseci u francuskom jeziku su muškog roda, kao i dani, i također se pišu sa malim slovom. Sada da ponavljamo zajedno. Janvier, février, mars, avril, mai, juin. Još jednom. Janvier, février, mars, avril, mai, juin. Idemo sada na drugu polovinu godine.
Počinjemo sa jul koje je juillet, juillet, krajnje t se ne čuje. Juillet. Avgust, pažnje ovdje, piše se A-O-U-T sa malim šeširićem na U, uvek, ali se izgovara vrlo kratko, praktično samo ut. Ut. Postoji u nekim delovima u francuskom gdje ni ne izgovaraju t na kraju, nego samo u, ali vam preporučujem da naučite da izgovarate sa t, pošto generalno na taj način se izgovara u Francuskoj. Znači ut. Sada, septembar, oktobar, novembar i decembar su jako slični kao na srpskom. Znači, septembar je septembre, septembre. Malo izgovorite ovaj p, septembre. Oktobar je oktobre, oktobre. Novembar, novembre, novembre. Decembar, décembre, décembre. Ponavljajte vi sada sa mnom. Juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Još jednom. Juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Sada kada znamo i dane i mesece, vreme je za lekciju broj 3, krunu ovog videa, što je da naučimo kako se ispravno pišu i čitaju datumi u francuskom jeziku. Naziv lekcije je La lecture des dates. La lecture des dates. Ispratite pažljivo sljedeće pravilo jer je ono ključ svega. Zapamtite ovo zlatno pravilo. U francuskom uvek koristimo sljedeću matematičku formulu za strukturu datuma, što je dan u nedelji, pa broj, mesec i onda godinu. Ali pazite sada, ispred cele te formule obavezno moramo da stavimo određeni član L. Postoji još jedna zamka. Prvi dan u mesecu se uvek čita kao redni broj, odnosno premier, za prvi. Premier. Na primjer, 1. maj bi bio le premier mai. Le premier mai. Međutim, svi ostali dani u mesecu se čitaju kao obični kardinalni brojevi 2, 3, 4, znači 2, 3, 4 i tako dalje. I na francuskom, etc. Ne kažu 2. jun, nego 2 jun, znači 2 juin. 2 juin. Pogledamo primjer na slajdu. Le mardi 10 juin 2026. Le mardi 10 juin 2026. Vidite strukturu, član L, pa dan mardi, broj 10 ili 10, mesec juin i godina 2026. Ali, ako pišete datum samo, na primjer, u svesci, onda ne dodajte taj član, nego pišite direktno datum, znači, na primjer, mardi 10 juin 2026. Kako sve ovo primijenite u razgovoru? Evo nekoliko fraza koje će vam odmah podići nivo komunikacije. Na primjer, ako želite da pitate koji je danas dan, možete reći Quel jour sommes-nous aujourd'hui? Quel jour sommes-nous aujourd'hui? Quel jour sommes-nous aujourd'hui? Ili kraće, Quel jour est-on? Quel jour est-on? Ipak vam preporučujem da naučite na pamet ovu prvu rečenicu zato što je prirodnija. A kako odgovorite na te pitanja? Na primjer, aujourd'hui, danas, aujourd'hui, nous sommes, mi smo, znači aujourd'hui nous sommes i onda dodajete datum. Ako želite da dodate samo dan, onda nema člana ispred dana. Na primjer, aujourd'hui nous sommes vendredi. Ispred dana, vendredi, znači petak, nema člana L. Ako želite da dodajete informacije posle dana, onda se član stavlja ispred. Znači, aujourd'hui nous sommes le vendredi 12, na primjer. Ili nous sommes le
vendredi 12 juin 2026. Ako dajete samo dan, onda nema člana. Ako dodajete informacije posle dana, onda imate član. Sada imate kraću vezu, ali kontekst je drugačiji. Ovo više odgovarate kad je u pitanju da saznate kad će biti jedan sastanak ili jedna predstava i tako dalje. I onda izgovarate c'est le, pa onda dan, broj, mesec i tako dalje. Znači c'est le lundi 10 juin. U smislu da je to što je u pitanju tog dana. Sada za kraj ove lekcije naučimo i 3 ključna vremenska priloga koja stalno koristimo. Aujourd'hui, što znači danas. Aujourd'hui. Također imamo hier, hier, znači ne izgovaramo h. Hier, što znači juče. I treći, demain, demain, što znači sutra. Ponavljam, aujourd'hui, hier, demain. Za sam kraj ovog teorijskog dela želim da podelim sa vama jednu prelepu fransku izreku La langue est la clé de la culture, što u prevodu znači jezik je ključ svake kulture. Francuski jezik se ne uči na pamet i na silu. Učite ga korak po korak sa strpljenjem i ljubavlju i vidjet ćete kako vam se otvaraju potpuno novi svetovi. A ako želite da ovaj korak napravite brže, sigurnije i uz stručno vođenje, imam snajnu vez za vas. Upis za naše grupne online časove je zvanično otvoren. Radi u malim podsjećajnim grupama i program je prilagođen nivoima od A2 do B1+. Dakle, idealno da progovorite i razbijete jezičku barijeru. Časovi se održavaju nedeljom od 6 do pola 8, termin koji svima odgovara da se opuste i pripreme za uspešnu nedelju. Cena je izuzetno pristupačna i iznosi samo 1000 dinara po osobi po času. Važna napomena, plaćanje se vrši unapred i časovi nisu refundabilni, čime osiguravamo kontinuitet i ozbiljnost rada grupe. Broj mesta u grupama je strogo ograničen kako bismo zadržali visok kvalitet nastave i kako bi svako od vas imao dovoljno vremena da priča na času. Zato nemojte čekati, pošaljte mail na francuski@gmail.com odmah i obezbedite svoje mesto na vreme. Hvala vam puno na pažnji. Ako imate bilo koje pitanje, slobodno pišite u komentarima, na sve odgovaram. Ako vam je ovaj video bio koristan, kliknite na subscribe, lajkujte video i podelite ga sa nekim ko također želi da nauči francuski. Vaša podrška je ono što održava ovaj kanal i omogućava mi da pravim još ovakvih besplatnih lekcija za vas. Merci beaucoup et à bientôt. Vidimo se u sljedećem videu ili času. Au revoir!